Naravno da vi sad ne shvatate moju nasladu, kad vas nikad nisu tako vređali kao mene. Sve što me ne uništi čini me jačim. To su blagoslovene rane, prosvetiteljski. Ako nisam neranjiv, bit ću barem neuništiv. Ali sad sam postao i neranjiv. Svet se brine o makrobiotici, ekološkim standardima, penzionim fondovima, o grebotinama na automobilima, novim turističkim destinacijama. A mi nikako da iskoristimo sve prednosti naše tragikomedije. Nismo mogli da se odlučimo između istočne i zapadne civilizacije, pa smo izabrali kompromis, da budemo necivilizovani. Kako da ne budemo ponosni na svoju prošlost, kad nam je svaki naredni dan sve gori? Nećemo da poslušamo glas razuma, jer viče na nas. Nikad ne preuzimamo odgovornost za svoje dela. Mi nismo teroristička organizacija. Pa ni Šekspir nije rekao nešto je trulo u državi Engleskoj. Na kraju sam hteo da izazovem na dvoboj ili sve nas, ili sve njih. Ali sam odustao kad sam shvatio koliko smo u stvari svi isti. A onda mi je jednog dana moj prijatelj odjednom rekao da odustaje od svega. Da ne može više ništa da komentariše jer više nema inspiracije. Svako može sve da kaže, svako može sve da napiše i nikom ništa. Šta god rekao, kome god rekao, ništa se ne menja. Novo doba dolazi, a staro ostaje. Uzalud sam ga ubeđivao da nastavi. Kaže da je i on izgubio motivaciju. Da je sam život postao apsurdniji od satire. Pokušao sam malo da mu laskam. Tvoje poluistine, to su bre istine i po. Ponavljam te tvoje aforizme ko da su moji. Sve što mi kažeš zvuči baš onako ko što bi ja sam rekao, da znam tako da pričam. Sad i razmišljam kao ti. Čak drugačije i gledam na stvari. E pa, ako je tako, kaže mi on, onda ti ja i ne trebam više. Ako ne možeš da promeniš svet, možeš bar da promeniš svoj pogled na svet. Ako si to uspeo, znači da ti je dobro. Slušaj, ako prestaneš da pišeš, izazvaću tebe na dvoboj. Pa ajde, što da ne, kaže on. Hoćemo kod mene?
10. Čuvaj se, ljudi, prijatelju. Mnogo je takvih kao što si ti. Neprijateljima treba oprostiti, a onda ih uništiti kao prijatelje. 9. Aj sad ti. Položaj kičme im nije baš najbolji, ali su im zato svi ostali položaji sjajni. Mogu da biram. Ili ću biti marioneta, ili će mi život visiti o koncu. Osam. U istom smo sranju, ali mi smo prvi došli. Prolazili smo i ranije kroz teške trenutke, ali nikad nisu trajali ovoliko godina. 7. Bojim se da ćemo čak i u budućnosti imati burnu prošlost. Ali opustite se, ne preti nam nikakva budućnost. 6. A priznaj da si blefirao da ćeš da prestaneš da pišeš. Ne možeš ti da ne pišeš. A ne bi ni ja mogao da prestanem da te slušam. Kako ti ono kažeš? Život je pasi, ali su koske odličnog kvaliteta. Posle 7. čaše popij 6. Posle 6. 5. I sve tako dok se ne otrezneš. 5. Izvolite sad vi, gospodine Jara. Sedimo, ćutimo, gledamo u jednu tačku, a ni nje nema. Ima i onih koji misle drugačije, ali je njihov broj zanemarljiv u odnosu na one koji ne misle uopšte. 4. Ne dozvolite da vam život prođe tek tako. Ovako. Istina je da nismo umrli. Ali laž je da živimo. 3. Na greškama se uči. Naročito ako ih slavimo kao praznike. Učili smo se na svojim greškama, a usavršavali na katastrofama. 2. Konačno, svetlo na kraju tunela. I to ne jedno. Najgore još nije prošlo. Najbolje tek dolazi.
Jedan. Fraza koju sam čekao ceo život. Eureka. Više se ničeg ne sjećam. Nula. Pogledao sam tipa u ogledalu, pa smo rekli jedan drugom. Luj, ja mislim da je ovo kraj jednog strašnog neprijateljstva. A vi? Vi morate da zamislite da sam ja jedan srećan čovek. Ko se ne slaže, ajmo napolje to da rešimo.